Crkveno-školska opština Sveti Nikola Džilong poziva vas na doček Srpske nove godine u subotu 13. januara u 7 sati uveče. Dođite da uz odličnu muziku, večeru i piće i predivnu atmosferu dočekamo Srpsku novu 2024. godinu. Bogato snabdeven bar i kuhinja su tu za vas. Zabavljaće vas orkestar Miroslav, Alex, Stefan, Miki, Vedran i Aleksandra. Acika, ulaz $35. Za više informacija i rezervacije pozovite 0434 265 531 ili 0402 107 728.